Da mlađima sve tosta je dado. Dobroveče svima, ja se zovem Jelena Lukić, prvi sam razred muzičke škole Živorad Grbić, sviram violinu i večeras ću vam odsvirati kompoziciju Šuman. Izvoli. Evo, bravo. Zaista iskreno volim. Muzičari, i vas volim, da znate. Ali ja nisam Sloba Milošević, zovem se Dragana Radović. Mogu ima i mi vas. Dobro. Dobroveče, princezo, još jednom. Jelena, dobroveče. Zahvaljujem ti se, zaista si ulepšala početak ove večeri. Dobro vam veče, još jednom da vam poželim dobrodošlicu, ulepšali ste me zaista meni lično, a pretpostavljam i gospodinu profesoru doktoru Bataveljiću ovo veče samim svojim prisustvom. Pošto ja poželim ja dobrodošlicu, dobrodošao Bataveljiću ponovo u Valjevo. Valjevo, snašu ja u Valjevo, ponovo, posle nekog godina. Moje ime je Dragana Radović i ja zaista želim da večeras uživate, pošto je tu i ekipa našeg Ćupina, a ostale ću da nabrojim. Znam ih sve, poznajete ih i vi. Vi koji volite umetnost ili ste i sami umetnici, večeras smo se okupili da se setimo života i dela umetnika, muzičara, da izrazimo zahvalnost i poštovanje autoru knjige o Dragiši Nedoviću, gospodinu profesoru doktoru pravnih nauka, Draganu Bataveljiću. Večeras promovišemo dve knjige, mada je tu i treća knjiga, za koju ja iskreno nisam znala, knjigu o životu i delu Dragiše Nedovića, čija je promocija bila već u Valjevu, i knjigu Pesmarica broj 1. Druga knjiga izdata je 2016. godine na 100 godišnjicu od rođenja i 50 godina od upokojenja Dragiše Nedovića. Naši gosti su vama poznati, ali no, ja ću ih ipak predstaviti za mene. Dužna sam to da uradim. Grupa Stare staze, darodavci i umetnici, Milovan Mirković Đipin, Dragan Jokić Jođa, Miodrag Obradović Krca, gost večeri je gospođica Jelena Golubović, gospodin Milan Simić, koji inače davne 1977. godine snimio Jesen prođe, ja se ne oženim. Ja bih volila da otvorimo veče sa Dragišinom pesmom
Milane, izvoli. Pomaže vam Bog. S druge strane piše sve. Dakle, zajedno Kolege, kako ste kolege? Također. Znači, 1977. godine je prvi crtljena i otrovana pesma, a izvođač je Milan, gospodin Milan Sivač. Kasnije su neki prepevali, ne bismo njihova imena da spominjemo, samo da znate da je to znači 1977. godine našla Milan Sivač. Ja ću nešto više reći o tome posle, moramo pa poslije da što što jesen prođe, ja se ne uželim, često majka. Svadbe Apolina
I tako da upoznao sam tog Kamiju, ušao sam u kuću tog jednog velikana na mala vrata, ali sam bio cenjen kad je on u pitanju, mislim Nacu i na Miju. Spremili smo ploču jednu da izdamo za Jugoton. Uradili smo 7 pesama, pa imamo 8 pesma i 9, ne znam tačno koliko ima tu na toj ploči. 8 ili 10. 11. Eto. Ali je bilo to uplanirano. Mirko Gavrilović, urednik Jugotona, je insistirao da bude jedna ili dve pesme od Mije Krnjeca. Ne znajući ja za Dragišu Nedović, ja sam tad u to vreme poznavao Atanasija Savić, Milijana Rafajlović, ove tekstopisce druge, ali Dragišu Nedović čuo sam i nisam znao tu vrednost u to vreme. Jer sve one pesme koje on pisao, ja sam mislio da su to izvorne pesme. Međutim, to nije imalo veze sa izvornim pesmama, on je to sve čovjek napisao. Dok nisam došao, tad su pevači obilazili radiostanice. Bio sam u Šapcu, bio sam u Kragujevcu, ne znam sve gde sam bio. I ostalo mi još par ploča da podelim i svratim ja u Radio Čačak. Kaže tamo Radmilac, nemoj da ideš džabe, kaže on ne voli novo komponovanu muziku. On je, kaže, veliki kritičar, on kaže Miroslava Ilić je pustio na Radio Čačku. Te godine 78. koje to sam ja to reklamirao. A ja ću rekao da skratim, ne ove za tam ploču. Pa ako hoće da me pusti, ne me pusti. Međutim, ja uđem izađe jedna devojka, rekao, ja ne treba muzički urednik. Izađe on, kaže, šta treba, dečko? Pa rekao, dečko, ja sam bio sad, dečko bio mlad. Pa i sad ću. Jeste, i sad sam zamolep, nisam više mlad. I kaže on meni, kaže, izvolite, kaže, daj da čujem. I ja očekujem sada će on tu ploču da mi vrati ili da je baci. I sad on je počeo da čita to i kad je pogledao, Dragiša Nedović. Ja stao, ja kažem, Mija Krnjevac. A on ponovo meni, Dragiša Nedović. Pa rekao, jeste, Dragiša Nedović, sad ja znaš, ono, očekujem da mu je rođak, da mu je familija, razumem. Pa to je, kaže, genijalac, on je meni bio profesor, da mi nije bilo njega, ja sam od njega naučio mnogo. I ja kažem, rekao, je li to ide u vaš program? Ide. Ovo ide. Treba, rekao, neko piće, kafa, ne treba ništa. Hvala tebi što si ti dono. I meni je odatle išlo 5 pesama na Radio Čačku, zahvaljujući Dragiše. I ja čim sam došao, kod mi je kući, pitam mi, čekam mi je, reci mi ko je bre ovaj Dragiša Nedović. Ti ne znaš ko je Dragiša Nedović. I onda, tad sam saznao sve o tom čoveku. I eto, mogu da se zahvali mi i tako lepo pesmu sam snimio. Međutim, što sam hteo da kažem još, tražili su mnogi i Radiša i Miroslav da snime Jesen prođe, Mija to nije dao. Ja sam, kaže, to dao Milanu, on je, kaže, moj dečak, šta ja znam, ja sam sarađivao sa njegovim sinom, pevao sam te tezge s njim i tako, znaš, nije hteo dati nikome. Međutim, Mija je umro 91. ili druge, ali tako, 91. 92. ili 3. je presnimio Radiša, Raša, Pavlo i Sloboda Mulina. Ovaj, onaj, ali original je original. Hvala vam ljudi. Saznati ovo što smo saznali, ipak je to naš Valjevac. Ko bi drugi, sve mora iz Valjeva da krene prvo što je vredno i uspešno. Tako zove. Tako je. Sada da najavim Jelenu, ona je nam darila kompoziciju Silen konac. Thank you.
Vreme je da rečemo, da kažemo i koju reč o autoru. Nadam se da ovako prisnost i sloboda ne smeta nikom od mojih valjevaca. Ne smeta? Ne smeta. Hvala. Profesor Dragan Batavelić rođen je 1959. godine 22. aprila u Kragujevcu. Nije napisao, ali ja znam. Gde je završio osnovnu i srednju školu. Diplomirao je na pravnom fakultetu u Kragujevcu 1982. godine, fakultetu političkih nauka u Beogradu 1993. godine i ekonomskom fakultetu u Kragujevcu 2003. godine. Magistrirao je 1991. godine na pravnom fakultetu u Beogradu, odnos pravnih pojava i ekonomskih činjenica. A doktorirao 1995. godine na fakultetu političkih nauka u Beogradu, model podele vlasti u Ustavu Savezne Republike Jugoslavije. Sada je na doktorirao. Stara biografija. Umeđu vremenu je doktorirao i ima sedište u Vašingtonu, internacionalno kao pravnik. Ona se doktora. Dragan, ovim knjigama ste literalno podigli spomenik Dragišu i spasili ga od zatvora. Da li biste mogli da nam kažete kako ste ovo skupljali, na koji način ste dolazili do informacije ili nešto što mi večeras možda možemo hitno propustiti, a vi se znate? Ja se zahvaljujem na ovoj najavi. Prvo, da se zahvalim Dadi što je ona ovo organizovala, zaista ovo je nešto veličanstveno, nezaboravno veče, hvala vama što ste došli ovde, jer verujte, ja u svom Kragujevcu pa ne bih mogla da ovako organizujem nešto i da se ovako svi odazovu. Dragiša Nedović je tema o kojoj ja mogu da pričam danima, ali neću da vas toliko zamaram, više bih voleo da mi čujemo njegove tekstove i onda da se to svira. Znači, da pričamo o Dragiši možemo mnogo. Kako sam došao na ideju? Pa evo, kao što je Milan Simić rekao, ja se bavim muzikom od negde 82. godine, što kaže, pored svog posla, imam svoj orkestar, svirao sam Mikicom Markovićem iz Niša, dva puta prva kad nođe Jugoslavije i danas sviram naravno. I onda, eto, svirali smo hiljade pesama i kao što Milan reče, svi smo mislili da su to te najlepše pesme, recimo Obraši se vinogradi, Kome šumi što je Moravo, Ajde idemo Rado, ajde idemo Dušo, Na Moravo vodanica stara, Lepo li su nama gružnake devojke i tako dalje. Mislili smo da su to narodne pesme, čak su mislili mnogi da je najpoznatija pesma, Kad si bila mala Mare, dalmatinska pesma što Hrvati nikako ne mogu da prežale i prevare, kako moguće da jedan Šumadinac napiše ne samo tu pesmu, on je napisao ko zna koliko dalmatinskih pesama koje se dan danas pevaju, ali se to malo ovako krije, kao što je Sinoć u Splitu, Mariola, Hvar, Brač i tako dalje. Tako da on sve što je napisao prilike bude himna nekog mesta, recimo Stani, stani bar vodo, to je himna Kraljeva, Lepo li su rano gružnjake devojke, himna Gružnje, Obraši se vinogradi, himna Topole, Lepenica, tek rekla Lepenica, himna Kragujevca i tako dalje. Zato sam ja počeo da se interesujem i došao sam do nekih materijala, a ono što je najvažnije jeste da sam 1999. godine, upravo posle bombardovanja je završeno 9. juna, potpisivanje komunarskog sporazuma i odmah sam posle toga kao predsednik udruženja predstavnih umetnika Šumadije, Kragujevac koncert, želeo da na neki način naše ljude malo osokoli posle tih sumornih dana bombardovanja od strane NATO agresora i onda sam rešio da Dragiši Nedoviću posvetimo jedan dan, to je bio dan Dragiše Nedovića, to je posle proraslo u festival. Naravno, to su podržale moje kolege iz Kragujevac koncerta, kao i što danas podržavaju, i naravno Milan Šerifović, pokojni, koji je zaista to majstorno vodio. I onda
šta se desilo, znači to je poprimalo ovaj, na značaju. I sad sam vam kažem jednu stvar, znači 99. godine kada je prva manifestacija jednodnevna bila, verujte, ja sam to organizovao u, naravno to sve možete da vidite na YouTube-u, ja sam to podigao na YouTube, ovaj, i snimio, u sali koja broji 1000 ljudi, gradska dvorana Šumadija, samo je u prvom redu bilo 20 gledalaca, od toga je bilo 5 iz moje kuće. Ove, šta više vam kažem, iduće godine je bilo 200 ljudi, sledeće godine je bilo 700 i tako dalje, tražila se karta više. Sada je to preraslo, kažem, u festival Dani Dragiša Nedovića, njegove pesme, sigurno da znate, Na moru i vodanica stara, Obraši se vinogradi, Bašto moja ponovi si cveća, Korića mi i mnoge, mnoge druge pesme. Da bih ja na neki način oživeo Dragišu, ja sam povodom 100 godina od njegovog rođenja i 50 godina od njegove smrti 2016. godine izdao ovu pesmaricu. To je jedna jedinstvena pesmarica, znate kako su se neka pravile pesmarice male, ovo je ovako ovaj format B6, pošto je njegova porodica meni, ja se zahvaljujem na tome, videli su da ja zaista Dragišu i uvek su me pitali da ti Dragiša neki rod, nije mi uopšte rod, samo smo što eto tako rođeni jedno 500 metara jedan od drugog, komšije smo, ovaj, oni su mi dali kompletnu arhivsku građu Dragišinu, to je kod mene, znači to je malo falilo da nestane, ovaj, da se izgubi i onda sam ja kažem povodom 50 godina od njegove smrti izabrao 50 najlepših pesama koje se nalaze ovde u ovoj pesmarici, ali ovako to je karakteristično, sa jedne strane se nalazi njegov originalni rukopis kako je on to pisao, a on imao običaj kad napiše tekst, on napiše ovaj, u koliko sati je to završio, 16 časova 43 minuta, Dragiš Nedović, tako da je on to sve sačuvao, ja imam to zbog toga što su ga mnogi krali. Pomenuo ti je malo pa i pokojni veliki umetnik Krnjevac, on je sarađivao sa Krnjevcem, sa Radojkom, sa svim, ali obično oni kažu, znaš šta Dragiša, ti si nepoznat, to neće da prođe, daj ti nama tu pesmu, pa ćemo mi to da potpišemo i tako daj, tako mnoge pesme su možda otišle u nezaborav, odnosno otišle su sa potpisom nekog drugog autora, ali on je uvek govorio, nema veze, kaže, ja to pišem za narod. Tako da evo, tu su njegove, ovaj, njegovi originalni rukopisi, sve je to skenirano, sa jedne strane je rukopis, sa druge strane je ono kako je to danas uradio, 50, kažem, pesama. Dragiša je bio toliko plodotvoran pisac, ja sad tačno ne znam koliko su mi njegove, ja sam, hvala Bogu, pokupio te rukopise, a i snimio sam neke njegove savremenike koji su, eto, daleko bilo posle mjesec, dva ili godina umrli. Tako da sam sačuvao te njihove izjave, kažu da je on imao toliko tih tantijema i to se da je mogao, recimo, u jednom momentu da kupi ne najljepšu kuću u centru grada, nego čitav kvart koliko je primao, ali umro, eto tako, da ne kažem u najvećoj bedi, ali siromašan, a inače nije posvećivao pažnje eto, tom materijalnom delu života, nego duhovnom, pa mi je jedan njegov kolega rekao, sa kojim je on svirao, kaže da je on, kada mu pukne žica, tako da ćemo to sada da budemo pravili spomenik, pukne jedna žica, on imao novca da kupi tu žicu, nego stavi kanap, imitira kao žicu, toliko je bio siromašan. Zahvaljujući svemu tome, ja sam podmenio s timu pre jedno 20 godina da mu se napravi spomenik, mnogo se to odugovlačilo, u Kragovcu će biti spomenik, naravno verovatno u prirodnoj veličini, vidjet ćemo što kaže, ima tu nekoliko varijanti, na 4 neke najlepše lokacije u Kragovcu, a bio sam pre neki dan i u Višegradu na Dikapsu, već je određeno sve, samo ovo je pitanje ko to treba da finansira, ovih načini kaže, mi smo sve sredili samo kad treba neko da plati spomenik. E pa sad ako vidiš ko, znači taj spomenik košta negde 15-20 hiljada evra, ali mislim da će se naći, nije to, to je za jednu lokalnu samoupravu, oni daju mnogo više para za neke lokalne nastupe nekih pop muzičara, rokera i tako dalje, tako da će se naći i za ovo. Evo, kažem, ja kažem, mogu mnogo o njemu da pričam, jednostavno, on je genijalac, zaista, kako je to malo prije Milan rekao, ova prva knjiga, evo, izdata je 2003. godine, to je Dragiša Nedović život i delo, ova druga je 2015. godine, tako je,
živeo i stvarao, a ova knjiga je izdata 2016. godine, ova 400 strana, što kaže, koja je dosta obimnija i tako dalje. Planiram sada na osnovu svih tih dokumenta koje imam da napišem jednu knjigu, ako Bog daje, ako me posluži zdravlje, koja bi možda bilo 800 strana. Znači, ova je 200, ova 400, ova 800, da zaokružim na taj način, da više ne bude polemisanje šta je on napisao. Neki kažu 800 pesama, neki kažu 1000 pesama, neki kažu 1300, tako da ću na osnovu te arhivske građe da zaokružim pa njegovu delu i da zaštitim. Evo, ovdje sam ja uz dozvolu njegove porodice, naravno sve to radimo u saglasnosti sa porodicom. Ovdje sam ja snimio 22 njegove pesme, u stvari nisam ja snimao sa orkestrom, nego to je nešto što sam video ko je to radio pred 40-50 godina, to su snimane, čak ima 3-4 pesme gdje Dragiša lično peva, i to je zaista jedno veliko bogatstvo, gdje je on sa svojim drugarima, eto, skupe se jedno popodne i onda su to snimili nekom magnetofonskom trakom, to je dosta loše urađeno, ali hvala Bogu zabeleženo. Eto, to je to što bih mogao da kažem, mnogo više volim da mi to čujemo, a sad opet kažem, Dadi, se zahvaljujem na ovom, zaista veličastom i vama što ste došli, i ovo je za mene jedno nezaboravno večer. Hvala vam. Samo jednu rečenicu. Molim vas, imaju pitanja kad se završi večer, vi ćete imati pravo. Jednu rečenicu za druga. Imaćete pravo na pitanje, molim vas. Nije pitanje, to je ovaj. Ja vama slobodno mogu da dajem sebi za pravo da vam se obratim kao kolegi. Jer sam ja na doktorskim studijama. Vi ste mene u poklonili u Abraševiću, u Domu kulture. E, svaka čast. Tako da sve knjige ove ja posjećam. Odlično, hvala, drago mi je. Idem na odmor, vraćamo se na svirku. Izvinjavam se. Čestitam, svaka čast. Ja sam htjela na osnovu svega što je gospodin Batalević rekao. Na ovim prostorima, ne samo u Srbiji, nego na Balkanu, neću da kažem da smo nesrećni, smo mnogo srećniji nego ceo, svi na ovoj planeti, zato što znamo i mi smo umetnici za življenje. Znamo da se radujemo i imamo, sačuvali smo našu dušu i naš duh, a to je ono što je najvažnije. Batavedić, ja ne moram da ustajem. Ono što je interesantno i čudna pojava na ovim prostorima je zaboravljanje velikih ljudi, koji su učinili velika dela, koji su samim svojim talentom, verovatno od Boga, Božim darom, svojim posvećivanjem tim delima, postavili identitet našem narodu. Kako vi to objašnjavate, posebno za one koji su izgubili sluh ili za one koji nisu izgubili sluh za ovost? Pa jednostavno tako što, to smo više puta rekli, a to je najvažnije, kad ti Bog nešto da, to je najveća stvar. Znači, Dragiši je Bog zaista dao tu mogućnost da bude tekstopisac. Ja sam se uvijek zalagao kod ljudi i uvijek sam govorio, nije on bio neki ekstra muzičar, jer samouk je bio. Nije imao mogućnosti da on pravi aranžmane, kao što danas radi Sofronijević ili što nekad radio Krnjevac, Radojk i tako dalje. Ali on je bio neprevaziđeni tekstopisac. Zašto? Zato što, to postoji ovdje u knjizi, on je bio u osnovnoj školi Moma Stanolović, nedaleko od njegove kuće, i nećete verovati, ja sam to iskenirao ovdje, on je bio loš đak. Ajde, što je bio ložjak manje više, pošto iz muzičkog imao jedinicu. Evo ga sada vam kažem. Znači, jedinica iz muzičkog. Znači, jednostavno nije on znao te note, znate, mi smo u školi učili ono prva, druga i tako dalje. On to nije znao, ali je zato bio genijalni tekstopisac. Ja sam uvijek sa mnogim ljudima raspravljao i govorio, nije on snimio kao što je to mogao da snimi Novice i tako dalje, ali on je napisao nešto što je neprevaziđeno. Bora Dugić je pisao recenziju i za ovu knjigu i za ovu drugu, za obe knjige, i to mi je velika čast. Znači, jedan virtuoz, zaista, Bora Dugić je genijalac, zaista, a za ovu knjigu, za ovu pesmaricu je, napitao će posle Dada da pročita, napisao je Goran Milošević, također jedan velikan koji je urednik muzičke apoteke,
ja mislim da najveći poznavalac narodne muzike kod nas. Tako da, ono što je, kažem, vrlo bitno jeste da je Dragiša bio čovjek trenutka, čovjek inspiracije. Znate, on je bio i slabovido lice, bio je član Saveza slepih, nije bio potpuno slep, kažem, i onda je imao jednog tu dečka sa kojim je često šetao, on ga je vodio i recimo u momentu kad njemu naiđe, vidjet ćete ovdje, ja sam sve skenirao to, on je recimo mnoge pesme zapisivao na parčetu papira, na kartonu, odcepa neki karton i to zapiše i onda to komponuje, dorađuje i tako dalje. Znači u tom trenutku, kažem, može da naiđe, u to vreme može Tito da naiđe, on nikoga ne vidi, zapiše to i onda je to zaista bio takav. Tako da eto, kažem, zaista je on Bogom dan. Ono što su ljudi pokušavali, samo da to ćemo čuti i kasnije, ja sam na nekim manifestacijama bio i ljudi su pokušali da preuzmu njegove pesme, sad da ne imenem te ljude, ali vi možda ih znate iz Trstenika, Raka Radović je zakazao bio promociju i oni kažu, znate ona Dragišina pesma, ne Dragišina, nego sad ovog kolege Mićina pesma, kaže, harmonika moja, suzom na košu, neko, to nije Mićina pesma, to je Dragišina. Ne, ne, jeste njegov, onda ja izvadim iz moje tašne, da što uvijek nosio, pismo u kome on kaže, dragi moj, Dragiša, ona tvoja pesma, da, ja njima to dam. Pa dobro, kaže, možda nije ta, ali ona kome šumišu je moralo. Nije ni to, nego rekao, to je isto Dragišina. Onda zovem Novicu Negovanovića, Novica kaže, da, da, ja sam snimio tu pesmu, tako da ti si snimio, ali ko je napisao, kaže, napisao Dragiša Nedović. Ja to pustim na speakerfonu i, verujte mi, posle dva dana su mi otkazali gostovanje i tu promociju, jer sam ih, što kaže, patosirao. Znate, mnogi su ga krali, ko zna, kaže, koliko je pesama tako završilo, ali dobro, zaista on je ostao, što kaže, neprevaziđen i eto, hvala Bogu, setili smo se i što kaže Dada, da te velikane ne zaboravimo, eto, nije zaboravljen i zaista, što ja sam bio za povodom autorskih prava kod njegove ćerke u Frankfurtu, koja je umrla tamo i koja je rekla da nosioci autorskih prava su ime Dragišin sin, koji je također umro mlad u 48. godini života, sada je nosilac autorskih prava unuk, koji nosi njegovo ime i on je nešto bolestan, tako što skupa ne bi nešto. Ali, kažem, sarađujemo sa porodicom, dobijemo od njih saglasnost da možemo da održavamo festivale, koncerte i tako dalje. Ja bih da pozovem Jelenu Golubović još jednom da nam osvira neku melodiju po svom ličnom izboru. Jelena, izvoli. Stane staze, ja svaku godinu ovdje sa svojim kolegama dolazim u hotel Omni. Imamo tu jedan tradicionalni naučni skup i tu Davome, naše kolege sviraju u, kako se zove, Davome. I prošle godine i pretprošle, ja uvijek malo uzmem harmoniku od džipija, tako? Džipi. Prošle godine, kako sam završio kolo, ja sam cimno i pokidao sam čovjeku. Ne da više harmoniku. Kaj, da. Dođaš mu stoje riće. Sve, da, da. A jednu profesorsku bazu, to nam se. Da. Da, ko si riše, evo. Yeah.
Dragiša sinoć večeras sa nama, njega znamo obično po njegovim zdravicama, međutim večeras nema zdravica. Dragiša je inače čovjek koji je napisao i održao odu Dragiši Nedoviću, sa kojom je i otvoren festival u Kragujevcu narodne muzike. Izvolite. Hvala. Pesmom Ibar Vodo, stani, stani, održava se festival narodne muzike Dragiše Nedovića Dani. Napisao je najlepšu pesmu za večita vremena, a to je Harmoniko moja, suzom nakvašena. U lijepom starom gradu Višegradu voleo je Kiku, divnu curu mladu. Najlepše pesme sa plavog Jadrana, Dubrovnika, Splita, Opatije napisao je Dragiša Nedović, pesnički vitez iz srca Šumadije. Pisao je za sve generacije i sve uzraste, za mlade i stare, kao pesmu Kad si bila mala mare. Kad si bila mala mare, volela si more, a sad si porasla mare, pa voliš mornare. Pesmu koju mnogi rado pevaju i vole, to je Obraše se vinogradi dole kraj to pole. Dragiša je poštovao srpske običaje i čuvao tradiciju staru i napisao divnu pesmu Siroma sam druže, ništa nemam, samo jednu staru skršenu gitaru. Njegova će večno živet slava dok postoji svetlost, vazduh, voda i nebesa plava, a njegove pesme večito živeće dok se zemlja za suncem okreće. Toliko od mene, ne bih hteo ništa više, a o Nedoviću profesor Batavić nek nastavi i dalje da piše, jer to je poruka od Simić Dragiše. Hvala. Evo samo još Željko Zorica rečenica, ako mogu. Pa naravno. Ja imam već možda skoro jednu deceniju dobru saradnju sa profesorom Batavićem. Ja sam objavio nekoliko knjiga o zdravicama. Uspeo sam da zdravice uvrstim u listu nacionalnih vrednosti Srbije kao nematerijalno kulturno nasljeđe našeg naroda, gdje je profesor Batavić dao tako lepu recenziju i knjiga je, Boga mi, doštampava na nekoliko puta i treba da nađe mjesto u svakoj srpskoj kući pored ikone i slavske sveće. A sada ću ja kao pevač narodnih pesama, još dok je Dada bila u Radio Valjevu, pesme su se vrtile, otpeo sam nekih desetak ploča, jednu ploču sam radio sa mojim bratom Milanom Simićem, odnosno on je komponovao, kompletno radio jednu finu ploču, pa ćemo to sad da osvežimo, a sada da čujemo Harmoniko moja, suzom nakvašena. Suzom nakvašena,
daj meni one pesme njene i pitaje zašto je ostavila mene i pitaje zašto je ostavila. Yeah.
Sirova sam duše, nigde ništa nema, samo je u staru, skršenu gitaru. Sirova sam duše, nigde ništa nema, samo je u staru, skršenu. Mali broj ljudi ju je znao, a to je pesma Pluća su mi bolna zbog tuberkuloze. Da, to je pesma koju je on napisao i objavio, i on bio plućni bolesnik i već je bio gotov, što se kaže, ali su pronašli streptomicin, pa i moj otac je bio plućni bolesnik i tako da je harala je tuberkuloza. I onda je ta pesma bila lično zabranjena od strane Josipa Broza, jer mladi momci koji su bolovali, ovi, kada čuju tu pesmu, su izvršili samoubistvo. Inače, ta pesma sada peva, tekst je zaista ovako tužna, kaže, pluća su mi bolna, zdravlja više nemam, već su sasvim blizu, moji zadnji dani, živjet ću još danas, a možda je sutra, a onda zauvek s Bogom moj živote. Nije meni žao bednog života, već je meni žao što ljubio nisam, samo bol i patnja, i tako dalje, i tako dalje. Znači, ja zaista, što kaže, imao je teško i detinjstvo i, što kaže, sa 16 godina je krenuo u svet, znate, bez dinara u džepu, prošao je celu Bosnu i Hercegovinu, napravio pesme, a šta može Ašik da učini, prođe Bosnom kroz gradove, naravno Višegrad, i tako dalje, i tako dalje. I eto, što kaže, zahvaljujući tom njegovom radu, ostale su pesme koje će se pevati, koje se danas peva i pevat će se, što kaže, dok je zadnjeg Srbina na ovoj planeti. Tako je. Da. Čitam recenziju koja je vrlo kratka, zato bi zamolila, vidim da naši muzičari malo potrče tamo onaj ćošak, da mi ne pobegne. Imamo tremu, pa. Pa idemo zubijemo. Tozo, sakrio si se mnogo. Pa. Koncepcijski je tako. Recenziju je pisao diplomirani pravnik Goran Milošević, autor i voditelj radio i TV emisije Muzička apoteka. Kao što nas, se nas, blagomladenac, Isus Hrist, i rađa i vaskrsava, svaki put kad se mi obožimo, tako se i Dragiša Nedović oživljava i traje u svojim besvetnim pesmama. Ovom pesmaricom akademik Dragan Matevedić nastavlja svoj rad na zaštiti i očuvanju imena i dela Dragiše Nedovića. Božja kći najmilija, ime joj je poezija, kaže Jova Zmaj. Bogom dan pesnik ne traži titule i priznanja, ali zato brojni
mediokriteti traže načine da ovom pesničkom geniju iza života i posle smrti ospore autorstvo i muzikalnost. Kažu, nije on kompozitor, jer nije svirao, nije bio muzičar. Koliko znam, ni Aleksa Šantić nije bio neki svirač. I ko danas uopšte pominje kompozitora, svirača ili aranžera pesme Emina? Ostaće za navek Šantićeva Emina. Vrhunska pesma sama rađa melodiju i više melodije. Nedović nije pisao pesme po porudbini da bi zaradio pare, niti je pisao stihove na gotovu matricu. Pesma je estetska celina koja je poput jezera dučala iz njegovih nadahnute duše i burnog života. Ono što su romanopisci pisali na nekoliko stotina strana, Dragiša je izražavao u nekoliko stihova. To može samo neko ko poznaje snagu pesme, a pesma je svakako najbrži i najkraći put do nečijeg srca. Dragišine pesme su nadahnute i ljubavlju prema ženi, i ljubavlju prema zavičaju, i ljubavlju prema najpatrijarhalnijom načinu života. Sine rade, devojaka dosta, ti mi sine, ne ozenjem posta. Nedićeva skršena gitara je i slika, i simbol, ne samo ovog velikog čoveka, nego i jednog doba, kada smo živeli siromašnije, ali smo bili veća gospoda. Kada mnogo toga nismo imali i za mnogo čemu čestno, zašto kriti? I sirotinja je bila pesnička inspiracija. Imali smo s kim sirotova. Dragiša je otišao sa ovoga sveta ne znajući koliko je srećan što je živeo bez interneta, mobilnih telefona, rejtinga, reality programa i ostalih darova velikog brata. I posle toliko godina i decenija trajanja, Nedovićeve pesme nisu dosadile i nisu izbledale, zato što su svima razumljive, emotivne, od početka do kraja lete. Neke današnje estete u ovo doba sveopšteg voajerizma kažu jedna slika vredi hiljadu reči. Ja velim suprotno. Jedan stih Dragiše Nedovića stvara hiljadu slika. Evo još jedna Redovićeva pesma, pozdrav veliki za profesora, koji studira i pesme piše lepo kako su nastali sve to. Vratu će Zagora napraviti jednu emisiju sa njim, ja sam... A gospodin Jordan Stanojčić. Imao priliku da... Profesor Rusko. Sarađujem dobro. Profesor Rusko. Opo sam njih, kako bi rekli mlađi. Zareljić, moj stari prijatelj. Evo jedna, profesor je od... Medovića, ova kao je što je pomenu Dragana. Ajde, može, može. Moj kolega Obradović. Ja sam bio. Thank you.
Možda sam ja najbolje razumjela njegovo pisanje. Ostajali smo do 3-4 u noć, više u priči kako su pjesme nastajale. Izvolite, htjeli ste nešto da pitate, gospodine? Pa pomenuta je ova sva knjiga koja je sadržala 240 pjesama. Od Bože pravde do Pukni zor. Uskoro treba da izađe i dopuna. Dopuna te knjige, sad će knjiga imati 350 pesama. Tu ima veoma interesantnih priča. Neke sam ja pronalazila, neke su priče pronalazile mene. Svoje vremena kad sam bio mali, čuo sam pesmu vojvođansku Svi šajkaši odoše i tako dalje. Skratit ću veoma tu priču. Profesore, oprostite, ali ovo je već posvećeno Dragiću Nedoviću. Molim vas, ako imate nešto o njemu da kažete. Baš ću namet. Dobro. Iz te pesme Svi šajkaši odoše, ja sam saznao da šajkača nije naša. Šajkača je uvezena, ali je postala deo naše nošnje. Iz te pesme. Dalje. Malo pre pomenuo smo, kad si bila mala Mare. Svojevremeno Hrvati su izdali jednu zbirku od 50 najlepših hrvatskih pesama svih vremena. U tu zbirku ušla je pesma Kad se bira mala Mare, jednog Šumadinca. Oni su mislili Hrvatska je to pesma. Dalje, sjećam se još, bio sam mlad i kupao sam, evo imam još jednu kad sam bio, evo, 8. razred gimnazije u Šapcu, zbirku njegovu. Tu ima pesma Zarudela zora na Nišavi. Posle nekoliko godina čujem ja Nestor Gabrić, tada čuveni pevač, koji je najviše otpevao Nedovićevih pesama, od koga sam ja prvi put čuo
u lijepom starom gradu Višegradu, kada još Himzo i nije snimio tu na ploču, snio sam ga, slušao sam ga u Novom Sadu. Dakle, Nestor Gabrić peva tu pesmu na ploči, ali ne peva za rudela zora na Nišavi, nego za rudela zora na Moravi. Da li Nestor Gabrić ili neko njega savjetovao, bolje to umjesto Nišava da bude Morave, Morava je popularnija i tako dalje. E sad tu ima priča kako nastaje jedna pesma. Kad se kaže narodna pesma, nećemo bukvalno shvatiti, sazove se zbor birača, pa narod izmisli pesmu. Izmisli jedan čovjek pesmu. Ta se pesma nekom dopada, drugi čovjek dopuni tu pesmu ili nešto oduzme i tako dalje prepravi. I ta pesma tako dopre do toga da se ona sasvim izmeni. 75. godine prikazivao se film o kraljevačkom stradanju. 75. godine Tori Janković. Poznati kompozitor birao je muziku i uvrstio je jednu Dragišinu pesmu na kraju filma. Film se završava pesmom Zarudela zora na Moravi. To je jedna završetak to pesam, toliko je to jako snažno. Ja sam kad sam gledao taj film začudio se. Znam kako Nestor Gabrić peva tu pesmu, otkud sad ova verzija? Saznao sam da Obrem Pjevović uzeo je tu Dragišinu pesmu, inače oni su veliki drugari obojica bili, sa odobrenjem Dragiša, skratio je pesmu, tekst, i zadržao samo dva stiha za rudela zora na Moravi, nikog nema zori da se javi i tako dalje. I dodao refren, ej, pa na kraju, oj, Moravo. Posle toga filma, Olivera Vučo ili Katarina snimila je tu pesmu. To je jedna od najlepših pesama koje sam ja, bar tada, 80. godine, to je bilo početkom, koje sam ja čuo. I šteta što ta pesma nije postala popularna. Olivera je to snimila na jednu LP ploču. Zašto? Olivera je bila pod udarom udbe i možda 20-ak, možda i više 20 godina, ona je bila zabranjena. I sve njene pesme, počeo ono Šumadija i tako dalje, sve njene pesme su bile zabranjene, među njima i ova Zarudela zora na Moravi. Profesore, hvala, divni ste, mnogo smo čuli od vas. Za Kragujevac. Ajde. Za Kragujevac, tek ajde, izvali. Hoćemo s muzičkom pratnjom, kako to? Pa ne znam, može li jedna harmonika da dođe? Nema smisla. Milane, Simiću. Ovo se zaista izvinjam. Ja mogu, pa. Ne, ma mogu. Pa će biti Thank you.
sam bila iznenađena za ovo što je kao Šojić, ja sam iznenađena. Nedostaje nam Šojić. Izvinjavam se, moram da dodam nešto. Profesore, oprostite, molim vas, želim da zatvorim večer. Samo jednu rečenicu. Posle toga će biti pitanje. Dobro, u redu. Zahvaljujem se u ime svih prisutnih, a i u svoje lično, gospodinu Nebojši Tadiću. Nešo, hvala ti za ustupljen prostor, restorana, kuća, a takođe zahvaljujem se još više njegovom osobu, koji je zaista uvek vrlo ljubazno i dobro raspoloženo i sve na visini. Takođe se zahvaljujem gospodinu Saši Petroviću, firmi Grafix, za svu pomoć koju je nam pa kažem, pomogao i za pozivnice, i za plakate, i sve, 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 da bi se ovo veče održalo. Zahvaljujem i gospođi Svetlani Jezić Petronić, što je pomogla da se ovo sve ovako održi, a inače Svetlana je pri književnoj zajednici Valjeva organizovali smo, to je i Blagoje Ranković, ne znam da li ima još neko iz književne zajednice Valjeva, veče, kako je živeo i... Tako je živeo i stvarao Dragiša Nedović. Ne mogu da se setim koje to godine je bilo. Pa, 5-6 godina sigurno ima. Ima, ako ne izduže. Hvala vam svima. I šta bih još za kraj da spomenem, ali ovo neka bude na veselje. Danas bi naš prijatelj na prvom mestu, veliki čovek, slikar, freskopisac, umetnik, čovek koji je u ovom gradu stvarao umetnost, svojim rukama, svojim delima i da ne nabrajam više, a zove se Bogoljub Arsenijević Mali. Sticajem okolnosti, danas bi slavio svoj rođendan. I on nas posmatra sa nebeskih visina i želi da budemo srećni, veseli i da Srbija kaže živjel. Pozivam sada muzičare. Ne, to si profesor. Ajde, muzika. Ne. Da li neko još ima da postavi pitanje? Da je nešto o Dragiši Nedoviću. Ovo je veče posvećeno Dragiši Nedoviću. Da li neko ima pitanje? Neko, da, Zoko, je li imaš neko pitanje? Dobro veče. Želim da pozdravim sve goste, želim da pozdravim autora. Nemam da postavim pitanje, ako imam, želim da kažem nešto. Prvo, da je ovo divno što je to, što je veče, zašto je ovo narodna muzika, zašto su svi shvatali sad da li je Nedovića, da li je narodna. Ono kako sam ja shvatila celu ovu priču, gospodin Nedović je imao Božji dar, znači da piše poeziju, ali po onome, pošto je on po kraju u kome se nalazio, osjećao taj kraj i on je na... Njemu je taj Božji dar išao, znači on je bio i Srbin, i Slovenac, i Makedonac, i, jer to ide preko muzike. On je osjećao suštinu lokacije na kojoj se nalazi. I onda taj svoj osjećaj, Bog mu je dao taj dar da on zabeleži, jer već je živeo u vremenu kad je postao zapis, mogao je da zapiše. Jer divno jednu rečenicu mi je rekao jednom prilikom Frulaš, naš narodni Subotić. On kaže, joj, bolela me glava, gledala sam kad će Dimitrije Golemović da zapiše ove moje pesme, ne mogu više da ih držim na glavi. A nema više ljudi, postoje momenti kad više, nekada je tradicija bila, svaka kuća je prenosila, pa je bio običaj da se neguje i muzika i poezija i sve, da se to prenosi, pa se onda to gubilo. Pa onda nekako pa život i sad se bore za porodične arhive, za svaku vrstu te arhivske građe, jer ona, vi ste na taj način sačuvali u jednom obliku, kad dođe neko zatamljenje vremena, kad više ljudi ne pamte, nije im interesantno, sve stvar mode, ali ako je zapisano ko što ste vi uradili, onda će to da se probudi. Kad se probudi gen kod ove dece, a probudit će se, tako da je ovo jedan zaokruženi krug, onaj magijski krug, onaj krug života. Narod, Bog, ljudi i na pesmu nam sve bilo i na radost i na pamćenje. Hvala za ovo divno večer. Svakako što kaže to mnogo znači, jer koliko
kad se nešto zabeleži, znate, sledeći sami kaže, ako se nešto nije zabeležio, kao da se nije ni desilo. Tako da na osnovu sad i ovih knjiga, a to je verovatno podstaklo i druge neke ljude da malo istražuju, pišu, već su počeli da se prave neke, neke dramske večeri, počinju ljudi koji se bave tom umetnošću, reditelji i tako dalje, scenografi da pišu scenografiju, a mogu vam reći da sam u Beogradu imao sastanke, nekoliko sastanaka je bilo, pre korone to bilo, gde su nekoliko ljudi koji se upravo bave pisanjem i tako dalje, hteli da snime film o Dragiši Nedoviću i onda je to nešto stalo, ne znam zbog čega, da li je korona presekla, mislim da to nije bio razlog na sve, ali sigurno će se naći nekog, pa znate, snimaju film, šta ja znam, neću sada pričam o kome, ali ko mnogo manje zaslužuje nego Dragiša Nedović. Jer Bora Dugić je par puta rekao, lako je napraviti jedan hit, neku pesmu kad imate poeziju, neko je malo pre rekao za Eminu i šta ja znam, niko ne zna sad ko je napravio aranžman ili ko je svirao, ali zna se ko je napisao tu prelepu pesmu. Tako isto i ovo, znači kad imate tekst, onda je lako napraviti nešto što vredi. Pošto je Dragiša zaista bio veliki prijatelj i sa Zajmom Imamovićem, i sa Safetom Isovićem, i mnogim ljudima, Nestorom Gabrićem. Nestor Gabrić je rekao, kad je Dragiša umro, on je rekao, moja karijera je završena. A što se tiče, kako se zove, Obrena Pjevovića, tu je evo ovde, ja sam i to ubacio ovde, i tu njihovu korespondenciju, saradnju, i jedna novinarka, voditeljka, eto, poput Dade, ona je 80. godina prošlog veka, znači 15-16 godina posle smrti Dragiša Nedovića, intervjuisala na radio emisiji Obrane i kaže, čika Obrane, vi ste bard srpske narodne muzike. A on kaže, ne. Teško da pričam. Bard srpske narodne muzike je Dragiša Nedović. Pa onda dođe prazno, pa tek dođem ja. Onda sam ja komentarisao, ko to može da kaže? Može da kaže samo jedan veliki čovjek kao što Obren Pjevović, a naravno to govori i o veličini njegovoj i o veličini Dragiše Nedovića. Oni mogu da kaže, da, ja sam najbolji i tako dalje, niko nije mogao da ga razuveri u tom, ali on je pošteno rekao, bard je bio i ostao Dragiša Nedović. Bravo. Da se književne večeri održavaju i zbog prodaje knjiga, tako. Ova pesmarica je, rekli ste, 300 dinara. Ja mislim, 300, da, 300 dinara. Samo. Koliko košta ima? Ovo, tako je živeo i stvarao Dragiša Nedović. Hipo, da, da. Hipo. I ovo je 900. Ovo je Dragiša Nedović, život i delo profesora doktora Dragana Batavedića je 900 dinara. Tako da, zainteresovan, ko je zainteresovan svakako da kupi, da zna da može. A sada da vas zamolimo za još 2-3 pesme, malo da se... Ja sam htio da kažem sve svije reči, ako možete da vas u to prema što zvezda naša, veliki moj prijatelj Mila Simić, kompozitor i pevač i sve to otpio neku lepu pesmicu uz pratnju mojih drugara Krce i Ođe i Tosa. Imao sam priliku da, jako je lepo da u ovom našem svetu, uzorbanom i mobilnom telefona, postoje ljudi kao što je profesor Stanočić i profesor Batavević, koje poznaju duže niz godina, a ne znam o kome se radi, nekoj terasi. To su ljudi koji se trude da tu našu narodnu muziku približe, da kaže, širokim narodnim masama. Sa profesorom sam imao priliku da snimem, ja i Toza smo, on je pričao o nekim pesmama kako su nastale, a mi onda osviramo tu frazu. I to je ostalo nešto za istorija. Evo, profesor Batavinić isto napisao šta je sve ovaj čovjek uradio mnogo. Ako dade Bog da se posle vas dvojice još jave koji će to da nastave, bit će i nas, evo, mi smo svi ozbiljni godina da nastave, da znaju te lepe pesme. Vi ste još mladi momci. Mladi momci. Bit će lepše svi ipak. Evo, neka gospodin Milane i orkestar stave. Oh,
koliko smo se mi voljeli, daj uvijek ga radije. Koliko smo se mi voljeli, daj uvijek ga radije. Pa kaže koje peli su na dobru za te devojke, peli su na dobru za te devojke, devojke iz duže, lepe su kod duže, devojke iz duže, lepe su kod duže. Thank you.
Ja sam Jeli, jeli,